Razmišljate da uskoro posetite Grčku, ali niste sigurni da će vaš budžet biti dovoljan za boravak tamo. Kako bi vam pomogle? Dok smo bile u Grčkoj, zabeležile smo cene u supermarketima, kafićima, restoranima, na benzinskim pumpama. Zato, olovke u ruke i zapisujte. Krećemo! Stigli smo do jedne od samoposluga ovde u Atini i evo, obavit ćemo jedan shopping i upoznati vas sa cenama. Posebno iznenadilo ovde u Grčkoj su visine cena osnovnih životnih namirnica. Najviše smo se iznenadile u vezi sa visinom cene kafe. I evo, sada smo u centru Atine i u jednom malo zabačenom kraju tog centra i našli smo kapućino koji je možda i najjeftiniji trenutno onome što smo mi do sada videli. Evo vidite koje su cene, od 1,15 do 1,85. U radnji Abe smo kupile i kapućino i ovo je ubedljivo trenutno najjeftinije kapućino koje smo našli ovde u Atini. Evo sad ću da vam pokažem i račun. Dakle, tri kapućina smo platile po ceni, svaki od njih je koštao euro 15 i šećer su nam naplatili 0,05. Tako da je ukupno, znači za tri kapućina smo platile 3 evra i 60 centi. Thank you.
se da biramo šta da jedemo. Ovde su cene relativno ok, tako da smo se zato odlučili i za ovo mesto. Evo ovako, na blic ću da vam snimim šta sve možete pojesti ovdje po kojim cenama. Kombinacija sa testom, piletinom. Ovo je sir sa medom i susama. Djelo da je pohvala, vidit ćemo. Ovo su grčki burgeri. A ovo su ćufte, također se radi o mojeno mesu. Stigao nam je račun, pa evo, čisto da ne ostanemo dužni informaciju oko cena. Ovo prvo su obroci. Sprite, da, dva komada Sprite je 6 evra. Coca-Cola je 3. Ovo je feta sir, a ovo su oko od 7,70 do 9,5 obroci, odnosno to meso koje smo naručili, ukupno 39,70. Znači 10 izlaz. Snimam vam sada upravo cene karata za Acapulco. Cene kafe ovde u kafiću u muzeju Akropolja. Malo su više, reklo bi se, od standardnih, ali to je što je. Cene čajeva, cene sokova. Ovo su alkoholna piće, tako dalje. Snimam vam i cene dezerta. Stigao kapućino ovde. 4,5 evra. Uzela sa kremom i prelivom od slane karamele, a Ivana je uzela bueno, punjena Kinder Bueno. I evo, znači, ukupno 9,90, odnosno dali smo 10 evra za dve porcije.
i mi ću vam sada cene goriva na ovoj šalovoj pumpi. Kao što vidite, ovde možete puniti vaše automobile i putem struje preko punjača. Ako vam se dopada ono što radimo i želite da nas podržite, to možete učiniti na taj način što ćete zapratiti naš SmithSart kanal, zapraćivanje je inače besplatno, kao i komentarisati, deliti i lajkovati naše videoklipove. Veliki pozdrav!